želje ljubimaca da se druže, zabave, vole, laju, mjauču, frkću i pokažu, nadjačala je tmurne oblake koji su u subotu 8. juna pokušali da nam poremete najveću žurku za sve kućne ljubimce u Niškoj tvrđavi. Mi smo vas pozvali, a vi ste se rado prijavljivali, jer vam je od samog početka bilo jasno da se ovakva žurka ne sme propustiti. Iako mnogobrojniji od ostalih, naši lajavi četvoronožni prijatelji ustupili su mesto i macama i morskim prasićima, ali i malenim hrčcima i kornjači. Upravo vas je ovo najviše i obradovalo, jer ste shvatili da na našoj kraljevskoj žurci ima mesta za sve vaše ljubimce, i rasne i bez rase, i velike i male, i za one što laju, i za one što mjauču, cvrkuću ili pak frkću. Preko 200 Nišlija, ali i ljubitelja životinja iz okolnih mesta došlo je da dočeka naš kraljevski karavan. Dok su jedni ponosno šetkali crvenom pistom, drugi su pozirali ispred objektiva našeg fotografa Gorana. Za sve to vreme, vi, dragi vlasnici, mogli ste da saznate sve što vas zanima u vezi sa omiljenom hranom vaših ljubimaca, da zapitkujete dežurnog veterinara, a vaše male prijatelji možda u poslednji čas ulepšate kod naših grumera. Ono što je izazvalo veliku pažnju kod vlasnika jeste neverovatno umeće i sposobnost koju su pokazali maleni psi iz sportsko-kinološkog kluba Agility Bečmen, dokazavši da su rana socijalizacija i dobro vaspitanje preduslov da i vaši psi sutra mogu da legnu, sede, puze, okreću se, prevrću, skaču, provlače se i izvode mnoge trikove. Svoj doprinos našem kraljevskom izboru dao je i Dom za decu i omladinu ometenu u razvoju Sremčica. Prisutni su imali priliku da pogledaju i kupe izložene dečije radove, a sav prihod bio je namenjen kupovini repromaterijala za kreativne radionice u ustanovi. Shvatili ste da je zabave i dobrog druženja bilo na sve strane. Osmesi, razmenjivanje iskustava, ukusne hrane, divnih pet manekena i mnogo simpatija. Petočlani žiri je ovog puta imao, čini se, najteži zadatak, jer je u superfinale ušlo neverovatnih 46 ljubimaca. Ipak, privilegiju da ponesu titulu kraljevskih finalista Niša i ček u vrednosti od 5000 dinara imali su Akita po imenu Hana, Kunić Meda i šarmantni koker Badi. Svi su ovde pobednici, svaka životinja je na svoj način bila lepa. Presrećena sam što smo pobedili, a nisam se ni nadala uopšte. Došli smo čisto da se prošetamo, malo da se druži s ostalim psima i skroz neočekivano smo pobedili. Sponzor se pobrinuo da nijedan ljubimac ne ode praznih šapa, tako da je svakom posetiocu pripremio ukusan paketić. Svi su se lepo družili, i vlasnici i ljubimci, bilo je i zaljubljivanja i po koja suza zbog propuštene šanse za direktan ulazak u finale. Ali i tamo smo vam mnogo puta naglasili i sada ponavljamo. Na samom događaju se nije sve završilo. Našim direktnim finalistima pridružit će se još 3 ljubimaca koje će izabrati članovi Pet Face-a.